Ovako, 10 godina sam igao prvu ligu, znači krenuoš od napreka preko Lučane do Jagodine, ovaj, bio sam i kratko u inostranstvu. Došao sam ovde, znači da pomognem Radničkoj da uđe u prvu ligu Telekom Srbije i nadamo se da ćemo to da ostvarimo. Pa moj prvi utisak je odličan, sviđa mi se i u sportu i ovako i u gradu, a navijačima da što većem broju dođe i da pomogu nama.